kažem ti, direktno mi uvek reci sve. Nemoj da ja moram... Ja sam rekla, pa zašto ti sad opet mene učiš šta ja treba, kako treba da kažem? Čovječe, nemam 5 godina. Ali nije da nemaš 5 godina. Hoću samo da ti kažem gde ispada najveći problem, ono što mene iznervira. Sad me nije toliko iznerviralo zato što smo ovde. Da smo bili za crnim stolom, odmah bi se njih 10 javilo da ti kaže na šta si mislila. Ovo što sam ti rekao i ja. Mislila si na porodicu. Zašto? Ma dobro, evo neka bude da sam mislila na to. Ali šta da, je stvar, ma nije. Stvar je u tome da trebaš da kažeš direktno. Jer onda nema ko da ti dobaci, neće imati ko da šta da ti kaže. Jer u tim situacijama, ti si rekla to, nema ko da izlači iz konteksta i da kaže možda je zbog toga. Ako da kažem bazen je u dvorištu, neće razmišljati da li je to istina ili ne, ali ako kažem bazen je možda i u kući, onda će reći aha, evo ga laže. Što bi bazen je u kući? A zašto ti želiš da menjaš moj način govora? Zato što te tvoj način govora dovodi do komentarisanja i baš onoga što ne želiš da te svi komentarišu, zato što uoče nelogičnost. Samo ovdje ljudi uoče nelogičnost. To sam i tekako logična osoba. To je reality. Normalno će ljudi uoče nelogičnost. Napomenu koga bole kurac, prodavnicu u Maxiju. Da li si ti rekla, joj, eno, DN, moj kuć je ostao. Njega baš briga, ono odbaca sve kova. Ono će reći, ja jebi ga, šta te bole kurac? To će ti reći radnica u Maxiju. Ali osoba u reality ti neće reći to. U pošti kad te baba zustavi, je, kakav da reći, prema tebi. Ti kažeš govnar, šta te briga, pusti ga. A ovdje kad kažeš da sam govnar, već ide drugačije tumačenje. Pa zašto onda ti ne budiš računala što pričaš o meni, pošto sve to tako drugačije tumačenje? Ja pričam direktno i transparentno, ja ne zavijem, ja kažem o tebi to, to, to i to. I meni nema kažem... A kad ćeš reći nešto dobro o meni? Kad bude me neko pitao, pričam dobro o tebi, ja ću pričati dobro o tebi. A, stvarno? Da. A kada me pitaju, zašto Aleksandra sad plače, mogu kažem... Pa plače, znaš kako Ivana plače zbog emocije. Prema ona mene toliko voli, Bože, to je toliko jaka. I njoj suze krenu, njoj srce tako ubrzano. Ja čim je poljubio, ona zaplače. Eto, zato Ivana ona plače. Pa ne mogu tako, kad me budu pitali nešto, ja ću to lijepo da pričam. Sve dok dobijem pitanje zašto misliš ovo ili kako razmatraš ovo ili ovo. Da pričam o šlagerima. I o šamrolnama. Mogu, ali ne isplatim se. Zato što sam video da ne prolazi mi to s tobom i da sam se zajebao i pričam onako kako jeste. Što ostaješ onda sa mnom? Pa zato što te volim. Ne voliš? Pa da. Što? Što ti ostaješ sa mnom? Kad viš da odbacim sve koje volim, da ću tebe odbaciti, vjerovatno. Ne, vidim da pokušavaš to da uradiš nekako na neki način. A ne, ako si već svesna da sam odbacio ljude koje volim, zašto to... Pa promenio si se. Okej. Okay. I šta sad mi ninja da radimo? Nismo mi rešili sad ovo nešto? Ne. Ne. Znaš zašto nismo rešili? Ne, zašto? A zato što nije po tvom? Ne. Nego kako? Zato što neću da kažem. Zato što sam ja, meni je mozak ozbiljen, ono to šiba, razumeš? I šta onda? Pa reći ću ti posle što. Ne, evo reci mi sad. A ne mogu ti kažem. Ne, evo reci mi sad. A ne mogu ti. Pa ne, evo reci mi sad. A neću. Ne zaslužuješ. Ne zaslužuješ. Pa da, ti uvek misliš da si ti u pravu. Ne. Ja mislim da mi nećemo nikad ni rešiti naš problem. Hoćemo. Kada izađemo napolje. Tad su svi naši problemi rešeni. Da. I sumnje, i iskrenosti, i dešavanja, i sve moguće što ima. Tad ćemo sve onako imati pred očima. Važi. Pa do. Kako sam? Ajde u kuću. Ajmo. Evo, sad će biti pomoć. Ajmo. Jesi gladna? Malo. Ajde. Ali neću, dedem, jela sam salatu. Dobro, hoćeš da mi ispečem jaje? Neću. Što? Uzmemo jaje i kiselonu salatu. Ne, ne. Dođete, sekret. Evo da ti... Stvarno se smradi, mali. Znaš da te non stop ljubim, non stop te mazim, grlim i pazim. Znaš to. Znaš. Samo praviš sranje. Ulaziš sama u sobstvenu rupu. Sad ćeš reći teoriju. Džin. Ja se da kažeš teoriju. Ali si se zustavio. Ali si se zustavio. Nisam, ja hoću da ti kažem teoriju. Pa ne ulaziš samo u sobstvenu rupu. Pa da. Evo što skine na sunčan dupe.
Hoćemo da spavamo. Ajde, još da jede, da ti pečem. Ispeće mene i tebi jajtun mi. 3 minuta. Ajde. Jedi da mi budeš sita i čao. Ajde, bre, vi ološi svi ovde. I čao što je. Čao. Ja ti što sada da skoro... E, za koliko si gotovo sa...